Dobrodošli braću i sestre, danas je petak, 29.11. 20 je sati i 25 minuta. Po sotonističnoj godini 2024. Što je lažno, godina normalno. Ajde da vidimo hoće li se neko javit, vreme za mračenje. Stava Svevišnjem, stava Tvorcu, stava Rodo. Slava velikoj slovenskoj domovini u formiranju. Evo, Dobrica je već tu. Dodajem. Evo ovako. Dobrodošao, brate. Sasa pušten. Danas smo prvi, barem tako ovdje meni pokazuje, jeli? Tako prvi. Dobro, malo smo najavili drugačije, pa onda verovatno su ljudi ovaj. Pa nema veze, gledaj, onaj koji voli sebe i koji podnaša nas, taj će biti prisutan. Onda ima hiljade drugih razloga, jeli, da neki nisu prisutni i tako. Sve je to život, ne? Sve je to život, Dobrice, tako da... Čovjek ne zna za razočarenje ako nema nikakvih očekivanja. Da. O, Miljana, dobrodošla, Gordana, dobrodošla, Ankica, dobrodošla, evo, Milena, Ankica, tu si. Tanja, dobrodošla. Tanja, tajna. Ajde, ćemo pričekati Dobrice da i se više njih uključi i to je to. I to je to. Čuo sam da ima nekakvih, jeli, dvojbi oko vode iz akvariona i ne znam šta. Da ima internet pun filozofa, jeli, takvih i drugčiji koji uveravaju ljude u nešto, ne znam što, jeli. Pa bi dobro bilo da danas u ovom mračenju mi to lepo metnemo na svoje mesto. Milena, došla. Evo tako, pa bi ja tebi dao reć. Evo, izvoli. Izvoli, dobite. Ana, dobrodošla. A šta, gleda, ući ćemo i napraviti razliku između reverzibilne osmoze. Dobro. I akvariona. Prvenstveno, ti si tu majstor, duše, to bi tebi dao reč, naravno, i tako daje, jel? Ne. Prostavno, pa da se ta razlika, znaš, jer više prave to pitanje toga, ali to više postoje toliko, Ja se sa time uopće ne bi bavio, niti govorio o tome, jer to su gluposti, jer svaki jeli može sam tamo pronaći to na internetu i bez veze da sad ja ovdje govorim nešto što je iza svakog čoška. Znači, jebeš ti reverznu osmozu, jebeš ti sve ove teorije, jebeš ti sve drugo. Ja bi to, Dobrice, na jedan drugi način ako se ti slažeš. Gledaj. Sad ću okrenuti kameru. Pa ću svim kritičarima, neznalicama i ovako dalje postaviti jedno pitanje. Evo, ovako izgleda, vidite ovo, braće i sestre, elektroliza vode iz česme, je li? Samo da ja pronađem olovku, gdje si tu, evo tu je. Evo, ovo je iz česme voda, iz pipe, odnosno takozvana tehnička voda koja se neopravdano zove pijuća voda, odnosno voda za konzumiranje. Znači, nakon elektrolize točno se vidi u kakvom je stanju ova voda i koliko ima crnog taloga dole. Vidite? Onda je u sredini rezultat elektrolize, je li? Znači vode koja se prodaje u flašama, odnosno, jeli, flaširana voda. A ovo je nakon elektrolize voda iz akvariona.
Znači, ne moramo ulaziti u nikakva znanja, u nikakve teorije, u nikakve gluposti, u nikakve kontraproduktivne debate. Pa ja vama, braću i sestre, dajem sljedeću zadaću. Nađite mi od bilo koje vode koja je na tržištu, od bilo kog aparatusa koja je na tržištu, da nakon elektrolize voda ostaje netaknuta, čista i da ima istovremeno sve minerale koji su potrebni našem organizmu i da je alkalna i da je živa, jer ove dve nisu. Ovo uopće nije za upotrebu, ali to se pije, to se kupuje, jer živimo u trgovačkom društvu, jeli, zaraženi smo nekakvim mentalnim sklopom trgovačkim, glupim, ne? Pa nas mogu gaziti i mogu nas lagati i mogu raditi šta god hoće. Govorimo o vernicima. Evo, nadam se da svi to vidite. Šta sad pričate o nekakvim vodama, o nekakvim praškovima, o nekakvim, šta ja znam, čudotvornim eliksirima i ne znam čemu. Evo vam, voda, a ovo nije voda, niti je ovo voda za čovjeka. Ni za životinje nije, ni ovo, niti ovo, ali je u upotrebi, nažalost. Znači, ko god pije ovo ili ovo, on ubija sam sebe. Jer ni ova voda iz flaše, niti ova voda iz česme, iz pipe, kako god to zvali, iz slavine, nije za unutrašnju upotrebu i to se ne bi smelo piti, jer da živimo u nekakvom poštenom svijetu, zabranjena bi bila upotreba jedne i druge vode. Ja mislim da sam s tim sve rekao. A oni koji tamo radite nekakve uzvojnice, zavojnice, nekakve vortekse, vamo, tamo, gore, dole, evo, ja vas izazivam, napravite od onoga što dobijete elektrolizu, kao što ste ovdje vidjeli, i objavite javno šta ste dobili, pa da mi vidimo šta ste vi dobili. Jer i ova voda što je flaširana izgleda kao da je ona besprekorna. A sami vidite šta dobijete kad napravite elektrolizu. Onda se tek vidi šta je u njoj. To su govna tekuća, a ne voda za pijanje. Evo, Dobrice, to je sve što ja imam stavu. Šta ću ja sad tumačiti reverzne osmoze i ne znam kakve postupke i ne znam kakva sranja. Ne, ona piću se na osmozu, u redu je, ona sve počisti, ali čisti minerale, ostaje, ne ostaje ništa. Pa ne, pa gledaj, to je isto sranje ti je sa onom vodom, jeli, koju piju idioti iz neznanja. Dobro, ja to podržavam u slučaju da čovjek nema drugog izlaza pa pije destilirano vodu i ispire minerale sa tom vodom, jeli? Ne? Ok, to u redu, to je opravdano, a sve ostalo nije opravdano. Koji će ti kurac tamo nekakvi filteri, nekakve pizdarije, onda ti je voda žučkasta, ko da pišalino piješ. Nisi ništa uradio, i oni što sami sebe lažu. Ja imam, imam ovaj bunar i tako dalje. Da, imaj ti bunar. Retko koji bunar još nije kontaminiran, retko koji. I prije ili kasnije, ta kontaminacija će ti ući u bunar. A ne mora kod tebe, nego bilo gdje, jer ove žile od vode, jeli, to su, ajde, podzemni tokovi vode, jeli, one se mogu kontaminirati bilo gdje. A tamo gdje je mjesto kontaminacije, to se proširi ispod zemlje, i to brzo. Tako da, molim vas, braći i sestre, nemojte biti naivni. I još jednom, izazivam sve, neka dokažu,
Putem elektrolize, da je voda koju oni reklamiraju, da su praški koje oni reklamiraju, aktivatori koje oni reklamiraju, filteri koje oni reklamiraju, da je to sve u nulu. Evo ja izazivam javno, nek se nađe jedan majstor, nek se nađe nekakav genije i nek mi dokaže na ovaj način da je to što on reklamira besprekorno. I to je sve. Pazi, evo, gledaj, znači šta plaćaš? Gledaš ovu vodu, ovaj, našu sredinu. Znači plaćaš i gledaj šta plaćaš. Plaćaš i piješ, još plaćaš, nosiš. Da, da, da. Našim proizvodima. A mi ćemo se pobrinuti za reklamu. Pa to tako ide. Idete u trgovačke centrove, sve je otrov što tamo dobijete. Pogotovo proizvodi na kojima piše bio, eko i tako dalje. Jer to nisu. No. Većina šećera na tržištu kontaminirana je jer je od GMO kukuruza ili od GMO one šećerne repe. Samo je još tu i tamo u javnom sektoru, da tako kažem, jeli, na prodaju tu i tamo neki proizvod koji je stvarno besprekoran. A sve ostalo, to je samo ubistvo čovečanstva. Konzumerizam je samo ubistvo čovečanstva, braćo i sestre. Odgovorno tvrdim. A vi budite konzumeri. Ne morate si sami priraditi hranu. Ne morate se sami pobrinuti o sebi. Ne morate jesti divlju hranu. Ništa od toga. Pogotovo danas takozvani crni petak. Jeli? Ajde, kupujte, trujte se, koknite. Znači, vi plaćate vlastito samoubojstvo. Evo, osim tu i tamo ima još nešto dobro, još nešto pošteno, još nešto pravo na tržištu. A ostalo? Ajde, ja ću tu još nešto reći, evo, Dobrice, ako dozvoliš. Jer svugdje ide taj mehanizam. Ja ću to jeli pročitat samo zbog toga da vi znate kako taj mehanizam radi. Evo kad je bio ovaj čljovit, koliko je bilo vakcina napravljenih? Koliko je bilo vakcina napravljenih? Pa šta mislite da su ovi idioti? Nisu idioti. Oni su lukavi. Sotona je lukav. Pa nisu uništili ono što nije bilo upotrebljeno. Prepakirali su. I sada to isto meću ljudima za sezonski grip. Ne, moguće, sve je moguće. Da se dobilo. Nisu ludi da će uložiti pare u toliku proizvodnju vakcina i da će to bacit. Pa to nikad nije bilo. Jer antisistem, vi koji to shvaćate, svaka vama čast, ostali, država je najgora neman, korporacija je najpokvarenije što postoji. I tu se radi samo u biznisu, samo o dobiti. Tu se ne radi o tome da bi se vama činilo dobro, nego njima. I ako su uložili pare u nešto, pa neće to baciti. Pa nisu idioti. A vi verujete da su inspekcije poštene, vi verujete da su sve ove korporacije poštene i tako dalje. Ej, pa dobro jutro, braćo i sestre. Sve to jedna velika prevara. A prevara je već počela kad ste se rodili. Jer su vas prevarili da vi niste živo biće, nego osoba, državljanin. A vi niste ni osoba, ni državljanin. I sad je krajnje vreme da sebe prestanete predstavljati kao osoba. Osoba je izmišljena stvar.
Zato imate svugde, svugde na zemlji. Šta imate? Niste više ljudi. Nema više naroda. Nego svako od vas je prodajna roba. Tako je registrovan. I šta vi mislite da će oni sa prodajnom robom raditi? Šta god hoće. A to i rade. Pa bi bilo krajnje vreme da se osvestite. Izvini, Dobrice, ovo nije bilo u kontekstu sa vodom i sa akvarionom, ali i ovo ide uz to. I ovo ide uz to. Zajedno ide sve. Da. Jer sve su stvari međusobno i događaje i tako da je sve to međusobno povezano. Pa da, ovdje je povezano. Znači, ako ti kao pojedinac nisi bolestan ili bolesna, neupotrebljiv ili neupotrebljiva si ovom trulom društvu, jer ne može zaraditi na tebi. Zato moramo svi biti bolesni. Evo, ovako funkcioniše sve. Ono što je nepotrebno treba poubijat, ali to što treba poubijat nije poželjno uraditi odmah. Neka koka godinama i troši na lekovima. Jel tako? Kako to ide? A ono, ono momentu kad ništa više nemaš, ti si neupotrebljiv i s Bogom na takav ili drugčiji način otarasete te. Da se vratim na vodu, još jedno. Ove tri fotografije, odnosno ove tri slike, još ću vam jednom pokazati. Govore sve. Znači, ovo je akvarion i voda iz akvariona koja je prošla ova je isto prošla, ali nije iz akvariona nego iz flaše. I ova je iz česme, odnosno voda koja se svakodnevno pije i široke mase. Radi se o masama, piju ovo, ostali kupuju ovo, a to je istina o vodi. To nije za konzumiranje. A ovo jeste. I možete uvijek, jeli, nakon elektrolize pogledati šta ste dobili. Jer ako idete negdje zvanično, recimo u nekakav laboratorijum, šta ćete dobiti? Niko iz ni jednog laboratorija, osim ako riskira svoj život i svoj posao, niko vam neće napraviti pravu analizu. Jer im je zabranjeno laboratorijama. Zašto vam to govorim? Jer većina vas još uvijek živi u uverenju da sve to služi vama, da država služi vama, da institucije služe narodu, vama i tako da. To nije istina. Za državu vi ste smeće, za korporaciju vi ste upotrebljivo sredstvo, mrtva stvar. Valjda to shvaćate, braću i sestre. E, Dobricu su nam uzeli. Jao. Valjda će se opet javiti, Dobrica, samo da vidim. Evo, ne mogu Dobrice uključiti zbog čega, kao da on ima nekakve tehničke smetnje. Uvijek su nekakve tehničke smetnje. Izvinite što sam digao glas, braću i sestre, ali ja imam pun kurac uveravanja.
Pa normalno da će neki trgovac braniti svoj proizvod, recimo reverznu osmozu i tako dalje. Normalno da će to braniti. Jer on se osjeća ugroženim kad dođe sa takvom stvari u susret kao što je akvarion. To mu ugrožava biznis. A svako može nabaviti onaj mali aparat, sjeli na bateriju i sam se uveriti, recimo, ne, u to kakva je voda. Može sam napraviti, jeli, elektrolizu. Svako od vas. I onaj aparat što sam ga napravio, ne, što je moja kreacija za noge, pa on isto radi. Elektrolizu radi. Evo, probat ću Dobrice još jednom da te... Normalno da su te izbacili, brate. Jer tu kod nas nema laži. Normalno da su te izbacili. Bog zna koliko dobio plaćeno, jeli? Evo, dodajete. Evo, kako dugo traje ovo dodavanje, to je nešto neverovatno. Isto tako kod mojih OGT-a, ne? Ja pa mi imamo isto, vi imate kurac! Ko da ste ispekli kolačiće mrtve, to imate. Evo, dodavam te još jednom, Dobrice. Meni je ovdje napisalo kao da ne jebeš to što te ja ovdje dodajem. Evo, vidiš? Ajde da vidimo hoće li te dodat. Braću i sestre, ja sam tamo napisao da možete danas slobodno postavljati pitanja, jeli? Čak sam i napisao da si pripremite, evo, dok ne daju, jeli Dobrica, da. A meni tu još gore dalje piše dodavanje. Šta ću dodavat, nešto što su oni odsekli, presekli, sprečili? Dobro, ja ću nastaviti, braću i sestre, ja ću nastaviti. Pa vas molim, ajde postavite pitanja. Ću zapaliti jednu duhovnu cigaru, pa ćemo ići dalje. Hvala ti svevišnji što brineš o meni. I hvala što brineš u svim mojim iskrenim prijateljima. Hvala, hvala, hvala. Usput molitva. Ibro, i tebi lijepi pozdrav. Aldo Idis, hvala na ovome što si objavio, jeli, oko ove vode. Da se vratim ja na ono, ne? Na ono svoje. Ne? Evo, samo da vas obavestim da je aparatus gotov. Jeli? E, ovako. Tu ću ga metnut kod sebe, jeli, u naručje, pa ćemo mi okrenut kameru.
Evo, ovako izgleda lučka, lučka, ovo je aparatus. Sasvim je jednostavan, ima crvenu žicu i crnu žicu za plus i minus. I ima izlaz, jeli, pa ćemo to malo pogledat. Otraga, on se uključi, 1, 0, evo ovako. Onda se uzmu, samo malo, onda se uzmu elektrode, pa ide crna elektroda, jeli, u banjicu sa vodom, u kojoj se sipa sol, kao elektrolit, i ona je napravljena iz spelenog inoksa, vidite, 316L ispoliranog, a druga elektroda ista je, samo što je crvena, jeli? Evo ovako, ova je plus. Pa se metne plus uz levo nogu, jer leva noga je prijemna za energije, a minus uz desnu nogu. Ja ću napraviti live, jeli? Ću si napraviti terapiju, pa ću to lepo snimiti. I ovako, tako da imate onda predstavu. Miško. A ovo ide uključenje u kompjutor. Može biti laptop ili kompjutor. E ovako, rekao sam napravit ću poseban live, pa ću vam ovo, jeli, prezentirati. Jer velika je stvar, evo, ovakvog aparatusa na svetu nema. To ću vam reći i hvala što ste bili strpljivi, dugo ste čekali. Sad ćete trebati pričekati još oko mjesec dana da se nabave jeli, svi ovi elementi iz kojeg se on sastoji. Želi aparata doći. Cena aparata bit će nešto preko 800 eura, što je jeftino s obzirom na to što aparatom možete dobiti. I lepo putem elektrolize sa malim tokom, jeli, vi jednostavno čistite iz svog organizma sve taloge, i jeli sve otrove i tako dalje. Ja sam već napravio simfoniju, jeli, osnovnu simfoniju povezivanja vas samih sa frekvencijama prirode. To će biti unutra i Hristova svest. To će biti osnovna simfonija. Druga simfonija već je isto gotova, ovih dana sam je uradio, to je simfonija Detox Chemtrail. Znači sve što ste udisali, sve što se od chemtraila nalazi u vašem telu, to se izbacuje kroz noge u vodu putem elektrolize. Jačinu, evo tu ću vam pokazati, ja imam to sve ovako, jeli, na svom kompjutoru. Uključite aparatus u kompjuter, evo ovako, samo da je ovo povećam. Evo, pa ću okrenuti kameru da vidite. Evo, ovako je na mom kompjuteru player, to se vidi, jeli. On sad igra i imam ovdje, jeli, Nix Demonen, s tim se razvijaju svi demoni. Možda ćemo i novu temu sa Dobricom otvoriti na tu temu. Znači, svi demoni gube svoj oblik. Onda imamo doktor Rifeja, jeli, disanje, srce. Ovo su već gotovi programi, odnosno gotove simfonije za aparatu za noge. I Chemtrail Detox. Evo, ja
sada to testiram i mogu vam reći da je 100% efektivno, je li? I jučer bili smo ovdje, hajde zovimo to komisija, ne, makar nije komisija, ne, tako da smo dali i ime aparatusu, aparatus se zove Vitamax. Evo, toliko da imate nešto sveže, nešto novo. Evo, dvojica smo istestirali, je li, ovo pranje nogu i voda uopće nije bila prljava, smeđa kao što je bila ona od starog aparata. Jer ovdje se prenose frekvencije, vibracije, energija, je li, kroz vodu, bez da se ošteti, da se vitalno ošteti elektrode. Znači, na onom aparatusu kojega sam vam prezentirao već, tamo su se štetile, tamo su se, je li, elektrode trošile. I ona prljava, smeđa voda bila je od elektroda, od metala. Ako se sjećate, ja to tada nisam još znao, ako se sjećate, a mnogi se sjećate, to sam uveren, je li, najviše je sličilo na ovo. Ali je bila mutna. Evo, tako da znate, braću i sestre, ne? I svoj prvi, samo da uključim, jer mi ovo troši, nenormalno troši bateriju, da uključim napunjač. Evo ovako. Oni koji ste zainteresirani za ovo, znajte da možete frekvencijama, vibracijama, znači simfonijama, rešiti bilo koji problem, osim ako je već tkivo oštećeno. Tako da ću napraviti još programa i svako koji će uzeti taj aparat, dobit će osnovne frekvencije, vibracije, znači osnovne simfonije, jeli? A ostalo sve specijalno. Recimo, ako ste sada puni otrova, onda ćete dobiti ovaj detoks, pa nećete više biti puni otrova. Zašto? Ja sam dužan vama to objasniti, jeli, pošteno. Neću dozvoliti da mi bilo ko to ovo kopira i da bilo ko dođe do više programa i da radi biznis, to neću dozvoliti. Tako da ću sa svakim koji želi taj aparat, ću se naći na četiri oči ili možda i druženje, je li? Može doći i do druženja, gdje ćemo porazgovarati o svakom problemu kojeg on ima. I ako neću već imati još spremnih simfonija za neku bolest ili za nekakvu, je li, nekakav simptom i tako dalje, onda ću to napraviti. Tako da će svaki dobiti svoj program, osim, tako sad imam u glavi, osim tri programa koja će biti univerzalna za sve. Tako da se ta tri programa neće se moći, je li, raditi na široko. A oni koji si ne možete ili nećete to priuštiti, pa tamo dajte koristite, svi ste zaboravili na to, pa tamo koristite one, je li, moje poklone. Oni su vam na raspolaganju, bilo kada. Skinete sa interneta, ništa vas ne košta, ni jedan moj poklon, i upotrebljavajte. Oni koji ne upotrebljavate, šta vam ja mogu? Ja vas neću terat. Ja nisam takav. Nema još ni jedno pitanje, nije bilo postavljeno.
Već ste zanimljivi, ne? A pitanja možete postavljati je li u kontekstu ovoga što vam govorim. Ana, ja nisam nikakav genije. Ja sam jedna obična seljačina. Ja sam duhovno biće utelovljeno u ovom telu na zemlji. I ništa drugo. Nikakav genije ja nisam. Niti želim bit. Tamo me ljudi naslovljeno, gospodine, pa vi, pa tak, pa serem na to. To su sve etikete. Obične etikete, meni ne treba nikakva etiketa. Ne treba mi se, me se oslovljavati sa vi i takve gluposti. To mene ne interesuje. Jer pred Tvorcem svi smo isti. U čemu je razlika među nama? Pa svi smo isti pred Tvorcem. Samo je jedno pitanje, jesi li čovjek ili nisi čovjek? Ako si čovjek, nikome se nećeš dati jebat. Jer živiš po tom principu, da, ne, između nema prostora. Ili je da, ili je ne. A govna, egoistička, nađu, jeli, ovdje između da i ne, svoje polje za manipulaciju i laži. Ovo da, ovo ne. Sjetite se kad sam vam govorio. Svako zlo počinje sa pitanjem šta ako? E pa onda smo između da i između ne. Šta ako? Valjda je to jasno svakome. Dobrice, još jednom ću te probati, je li? Dodati. Možda su se blagovolili predomisliti. Evo, kako sad ide, daj mi kaži, kako sad ide. Malo ne zaspak. Ako, Božo, ako neko ima tumor, je li, zašto ga se ne bi eliminiralo? Ali to treba napraviti kod tumora. Jeli? Trebamo znati o čemu se radi. Tumor je vrećica, ponaša se kao vrećica, u koje telo trpa toksine, otrove, da bi samo ostalo relativno čisto. Više što ima neko tumora, više ima tih vrećica to su septičke vrećice. A sada, nije meni nikakav problem napraviti frekvencije pa da ta septička vrećica pukne. A šta se onda dogodi? Onda se telo zatruje. Znači treba pametno pristupiti. A da bi se pametno pristupilo, treba imati znanje. A tog znanja nema u knjigama, nema učitelja, nema nikoga. Znači to su znanja s kojima čovjek dođe na svet. I onda važi ovo pravilo. Znaju, umiju, rade i šute. A najteže je šutiti. To je najteža stvar. Jer stoka funkcionira ovako. Ti jednom tumor recimo makneš, on dođe k sebi, svi hoće znati kako si to uradio, da bi i oni, pogotovo ovi što su vođeni pohlepom, evo im kurac, neki izvole, jeli, a imaju bezbroj inkarnacija pred sobom, neki izvole tematiku proučavati. Pa će jednog dana doći do nečega. Kako mislite da sam ja sticao znanja? Pa ja sam se rodio sa tim znanjima. Znači da u prošlim životima nisam trko kurac. Jer sva znanja moja su iskustvena znanja. Mene teorije ne interesuju. Ti možeš imati teoriju, a gdje ti je praksa, koji kurac?
Kao onaj Drkađija tamo sa rukavicom, ovaj spinovator, truli. On je prazan, on nema nikakvog znanja. On sebe puni tekstovima koje dobija na internetu. Pa to predstavlja kao njegovo. I takvih spinovatora imate koliko god hoćete. E to je to. Sad recimo kad sam, ja ću sad završiti Dobrice pa ćeš ti nastaviti ako se slažeš. Evo ako ovako gledaš, kako sad za ovaj aparatus nakupiti materijal? To je najgori, najveći problem. Doći do materijala. Nije problem sastaviti. Isto kod akvariona. Ista stvar. Ako nije to unutra, nećeš dobiti takvu vodu. Pa možeš se i jebat. Ako nemaš liofiliziranog, jeli, recimo, ajde, oraha, onda to nije orah. Znači, ako si oduzeo u manje od sekundi vodu, onda si dobio istu stvar bez vode. I ta stvar se aktivira kad dođe u dodir sa vodom. Znači, konzumiraš čisti C vitamin od kalivite. Jer biljka je bila liofilizirana i ništa se nije gubilo. Jebem ja sve druge C vitamine na tržištu. Znači, svaka stvar, svaki zato ima svoj zašto. A ljudi su glupi jer ne idu unutra u temu pa da se pitaju kako. Nego idu prije, sada, ajde biznis. Niti ne provjeravaju ništa. Niti se pitaju ništa. I stalno žive uverenju da su oni nešto pridobili. Pridobili ste mastan, debeli kurac koji se nikad ne digne. I možete samo vam mogu sline jeli curiti niz bradu. I to je to. Dobrice, izvoli, isključuje mikrofon. Da, ti isto fino sve slikovito objasnio. Ovaj. Gledaj ovako, ajmo se vratim ovaj na jedan, sad baš gledam ovdje naslov. Pazi sad naslov. Ja. Tebe, britanski naučnici već, ali pazi sad, već razvijaju vakcine za buduću pandemiju bolesti X. Iako bolest još ne postoji, ispitivanja na ljudima su već počela. A dobro, šta oni tu ispituju na ljudima? Pa jasno, za njih, gledaj, ne, u njihovom mentalnom sklopu, mi smo bolest. Pa razvijaju vakcinu za sve nas. Mi smo ta bolest koje se oni žele otarasiti. Pa to je agenda depopulacije. Dobrice, izvoli, nastavi. Tako je Miska, naravno da je mirna priroda normalan čovjek. Jel? I prirodno se izražava. Jel? Da, ali vidiš, znači, evo kakve nastavnice. Znači, gledaj, oni su tako uspavali svest. Pazi. Znači, tako su uspavali našu svest. Mislim, ne svih nas, ali uglavnom i tako dalje. Sa svim ovim mogućim informacijama, sa svim mogućim, šta znači informacijama, nego i lekovima, i bolestima, i budućim bolestima, i prošlim, i koje čega, i tako dalje. I tako su to sve zbrčkali. Da mogu sad raditi što hoće. I ono što si rekao za one vakcine, mislim, koji luda plati vakcine, a da ne odradi posao, mislim, molim te. To ja verim u to, mislim. Znači, verim sigurno da
najverovatnije da te vakcine nisu bačene što bi bile bačene. I da se mogu iskoristiti, da li za grip ili nešto slično i tako dalje. Što, prepakuje se i eto, otkud ti znaš šta ti dobiješ i tako dalje. Da, čista imunologija, ja. Ali što, kažem, moguće, jer veliki broj ljudi, to je bilo tamo, ne desi, ono, pročitao, da je, ali ja sam to bio ranije, bio prošto podatak da je od variole vere, znači vakcina koja je tada bila, onda kada je bilo u Beogradu, onda kada je bio onaj haos, jel? I film koji je bio snimljen, da veliki broj ljudi je osakaćen i umro je od te vakcine, eto, koja je bila za variolu veru. Pa dobro, to se nije smelo pričati, ali eto, ovaj sam naslov govori dokle to sve stiglo, tako, ali eto. Ali pošto ima previše informacije, previše ratova velikih i tako tih velikih stvari, onda ne možemo sve da to ispratimo. Naravno, šta se to dešava, pa tako da smo sve prihvatili. To što već 1000 puta ja ti pričali, znači, sve svoje prihvate za normalno, mislim, tako da je ovo. Evo, sad umre milijardu ljudi, bilo bi to normalno prihvaćeno. I da bi neko izašao i da kaže, ej, što ste ubili milijardu ljudi, mi ja. Gledaj, Dobrice, da je svakome jasno, oni ne ubijaju ljude, oni ubijaju osobe. Zato nisu odgovorni. Oni ne ubijaju čovjeka. Oni ubijaju osobu, a osoba je izmišljeni entitet. I oni nikad neće pred ni jednim sudom odgovarati da su ljude ubijali. Neće. I šta je još tu? Još su lukavi toliko da ti trebaš da pristaneš. Neće te na silu. Kad si pristao, ti si sklopio s njima poslovni ugovor i ti odgovaraš za posljedice sklapanja poslovnog ugovora. To je taj pravni vidik svega kojega svi zanemaruju i jebu sami sebe, idioti. Izvoli, Dobrice. Da se vratim unazad malo i ovaj specijalni avion, opet. Zašto je on došao u Evropu? Kaže, znači, specijalni avion, i to je isto, to je tamo bila naslovnica, za radiološku kontrolu stigao u Evropu. Znači, to je bilo, znači, prošle godine, jel? Znači, na avio bazu Hanjena Krito je prebačen, znači, taj avion, znači, Fenix i iz iste baze su ka crnomorskom regionu poletali dronovi, jel? I njihovi glavni zadaci su praćenja nuklearnih proba. Kakvi bi nuklearnih proba? Otkud sad tu odjedno u nuklearnih proba? Nuklearnih probe su gore, nisu tu. Ali dobro, rat je u Ukrajini, jel, i tako dalje. I pazi, znači, nijedna, da, ali nijedna informacija, znači, iz ovog izvora ovde, nije stigla i nije dozvoljena bila, znači, da dođe do, naravno, populacije u Evropi o dešavanjima dole i merenju radioaktivnosti u Ukrajini, gde je bila određena radioaktivnost, to već smo, znači, pričali o tome, i koji smo svi to, znači, kako da kažemo, popapali, jel? Pa jesmo, brate, što? To se pokazati, neće sad odmah, to će se pokazati. Ali u čemu? Evo da, ono što si ti bio napomenuo na početku, kada samo vraćam. Ponovo na ono da više to više glupo pričati i tako dalje. O
Vi koji imate aparat, ponavljam, znači sa reverzibilnom osmozom nemate ništa. I imate aparat, nemate više ništa. Znači, nemate minerale, znači, unutra, jer osmoza sve zbriše, izbaci napolje i to je to. Znači, pijete vodu bez ničega, beživotnu vodu, neionizovanu vodu, nealkalizovanu vodu, imate takvu vodu. Dobro, ne košta skupo, 300 evrića, mislim, košta ta. Stavlja se ispod i zauzima neki jedan veliki prostor i tako dalje. Ok. I to si, dobro si rekao tu, tu razliku koju treba napomenuti i imati na umu i tako dalje. Ali pošto vidim da je ipak jednom određenom broj ljudi malo veće, ma je sasvim svejedno što unosite, onda bi verovatno svejedno što gledate ovo. Ali dobro, nije loše to izbaciti tako da ima i vidjeti šta unosite i gde bacate pare. Ako je do bacanja para, pa bacajte u računje. Da, znači na vodu, kako ne, mislim, zašto ljudi kupuju vodu i tako dalje, što se lako dokaže, mislim, naravno. Ali i to je dobro ispalo što nas brat to pokazao, odradio i tako dalje. E sad, mi smo govorili o ovom ozračivanju hrane, koliko se sjećamo, tako nešto, ili ćemo to da postavimo kao naslovnicu za sljedeći. Ovo je vrlo bitno, Ivan. Jer to jest urota, znači, mislim, što kažu. I da negde to povežemo sa, što je vrlo bitno, sa neurotoksičnosti aluminijuma, jer to je vrlo, vrlo, vrlo bitna stvar. I druga, nanočestice, ne znam tamo da se vidio negde i tako dalje, znači u hrani koje su ili u vodi i tako dalje, ne mogu da opstanu u alkalnoj sredini, znači u alkalnom organizmu i u alkalnoj vodi ne mogu da dejstvuju. Jasna stvar, i zašto se toliko naglašava na alkalnu vodu, znači alkalna voda. Zašto? Pa evo, upravo, eto sad, zbog, i naravno, znači i zbog ovih stvari i tako dalje, toliko smo kiseli, da, pa gledaj, ako uzmemo omer od 100 ljudi, samo jedan može da bude u redu. Eto, recimo, znači, od 100 ljudi. Da ode, znači, da izmeri kiselost organizma, samo jedan može biti, znači, jedan. A to je stvarno veoma loše. Mislim, loše za sve nas, u svakom slučaju. I to je sigurno. I zašto se ide na alkalizaciju? Znači, ako se ne alkališemo, to vrlo, vrlo loše nas se piše. Tako da imamo dva naslova, veoma jaka, to je ozračivanje hrane, to ćemo nekom i vratiti se, zašto opet postoje ovi suplementi i zašto postoje svakakvi suplementi i pravi suplementi. To treba da znate, ne može da bude ništa isto, znači onaj suplement koji je tamo 5.000 ili ne znam, 50 evra, a ovaj koji je 5 evra. Što je ovaj 5 evra? Se pitaš što je 5 eura? Pa dovoljno je, jeli, zdravom razumu da shvati da za malo para, malo muzike. A tu ću još nešto reći. Ja sam se obogatio, evo Tomi mi je svedok, Tomi dobrodošao u naše javljanje zajedničko. To mi je svedok, bio je sad pre neki dan tu kod mene, ja sam sa lopatom one pare što sam zaradio s tobom bacao kroz prozor, jer to mi nije mogo ni ući unutra u moju kuću, znaš. Idemo dalje, znači ono što možemo dodati, ja mislim da su to negdje bili, ali evo, znači imamo dobre naslovnice, znači aditivi u hrani isto. I nanotehnologija u hrani.
Znači, to su naslovnice koje ćemo obraditi u sljedećem znači, javljanju i vratiti se na ovu suplementaciju u vodu. Naravno, ćemo i pomenuti akvarion, jel? Realno nema ništa bolje. Mislim, ja sam stvarno gledao da li ima neke približnosti, ali mislim, realno nema. Tako da sve to što, kažem, opet oni ljudi koji imaju gore te, na visini, ne znam, do 500 metara ili 300, zavisi, nadmorske visine, koji imaju bunare, pa to, naravno, mislim, ili izvore, to je okej. Ali šta ćemo u ravnici? Šta mislite, ako vam je bunar na 60 metara dubine, da je to, da možda bude dobra voda? Ne može biti dobra. Pričali smo reći. Evo, to ću sad javno obelodaniti. Samo gdje sam prije živio na Koroškom. Jeli? Tamo su pumpe i cevi. I kad voda u planini nestaje, a nestaje zbog jedne stvari, jer je čitava Cerska kotlina, Laško i tako dalje, jeli? Tamo crpe vodu. Ko stoji iza toga? Neko ko nije na papirima, to je Heineken. Znači, oni tamo u onoj kotlini crpe vodu, zamislite koja je to velika površina. Koliko ima tamo ovih jeli, cevi zabijenih unutra u zemlju pa se to crpi van, jeli? Tako da voda gore u planini nestaje. I šta su se setili? Cevi u reku Dravu između dve elektrane i preko noći crpaju pumpama, to su jake pumpe, crpaju vodu uzbrdo i gore nadopunjavaju koliko se vode troši. Znači, ova voda nije prošla kroz četiri procese. Nije živa, to je kontaminirana voda. Znate vi kakva voda po reki Dravi dođe iz Austrije? Pa to se čovjeku zgadi. Kad pogledate, skoro 80% života u reki Dravi nestalo je, crklo. Jedino što se razmnožava na veliko, to su rakovi. I ti rakovi isto nisu jeli prirodni, odnosno nisu tamo, nego su dovezeni od nekud da bi se radio sa tim rakovima posao u određenim mondenim lokalima. E pa, braću i sestre, gdje mi živimo? Tako da, Dobrice, neko recimo tamo na pola puta do vrha brda ima bunar, šta ima od tog bunara? Kontaminiranu vodu. Onom vodom ne bi ni dupe prao, kamoli da to u usta unosi. A on tamo tom vodom, jeli, životinje i sebe i ne znam šta još, jeli, zalijeva i tako dalje. Mislim, ludo, to je idiotska Slovenija. A nije samo u Sloveniji tako. Ali bitno je da vi znate šta se događa i toga nećete nigdje u javnim medijima vidjeti ili čuti. Izvoli, Dobrice. Ima ovdje, ima vode, ali umora nekada koji je jedini imao pravi stroj za bušenje duboke podzemne kamene. Pa dobro, da, ima, da, Barbara, čekaj se, da. Ima takvih majstora, još malih, ali malih, vrlo ih malo ima za to. Ali, nešto se drugo dešava, veliki broj izvora presušuje. To što sam ja bio postavljao pitanje, evo ja imam primjer kod mene gore u Bosni, znači na 700 metara nadmorske visine. Znači to nije malo i tako dalje, ono? I gore sve je spaljeno to u ratu, sad je to ostalo. Ostalo gore šuma izraslo, sve je živo izraslo, znaš tako dalje. Ja sećam da je tu voda bila koja je jak mlaz znači izvorske vode, mislim, naravno, znači to je kroz onu drvenu cev, znaš kako je. Ne znam da li ima to gore kod vas kad se izvede pa se stavi ono drveno korito i cevi, tu ide vode, ja.
Bio je zaista, zaista, znači, izuzetno jak mlaz, to se dobro sećam i sad, ovaj, u zadnje vreme, to jedva curi. Ajde sad da pitam u čemu je to stvar, jel? Ja bi tu tebe nadopunio, Dobrice. Gledaj, gledam, sad smo, u biti je 29.11. Koliko i kakve padavine su bile? Pa otkud će se ovi bazeni podzemni napuniti? Otkud? Kad nema snega, nema padavina, sve je pod kontrolom geoinženjeringa. Namerno se radi suša, namerno se isušuju bunari. Sve to namerno rađeno, braćo i sestre, pod izgovorom nekakve klimatske promene. Pa molim vas lijepo. A za taj zločin niko ne odgovara. Ali tu nema suda. Tu nema suda, institucionalnog suda. Svi će oni doći na sud tamo gore ili negde dole, gdje su prigovori nemogući, odnosno zabranjeni. Izvoli, Dobrice. Kaj je to, ali nije to samo na tom mjestu, nego na još nekog mjesta tamo, to sam primijetio. Tako da, ovaj, recimo, ovdje u Srbiji kod nas 30% vode, 30, pazi, 30%, 30% vode je neupotrebljivo. To je strašno. 30% vode. Vojvodina veliki problem ima s vodom. Veliki problem ima. Znači, zaista, znači, ima veliki problem. Dakle, čak nisu ni svjesni koji, pogotovo iz Zrenjanin gore, oni znaju najbolje, ali i okolina, ali i ovo, mislim, naravno i ovo je isto. Mislim, to je veliki, veliki problem. Pogotovo je ravničarski deo, a to se širi gore na Hrvatskoj, mislim, naravno, jel? Tako da, ne piše nam se dobro što se tiče toga, pa sad mi misli šta god, misli da nas plašimo, da ovo, da ono, nema tu strani plašenja, to je realnost. Nema padavine, što kaže Miran, to je tačno, znači, među ostalog, onda kako će da bude ovaj, kako će da bude vode. I, evo, iskreno, baš nešto ranišam, ovaj, vidim, evo, nadam se da će biti neki decembar, januar, neki padavin, ako ne bude, a onda smo ga nagrbusili. Realno. Šta ćemo? Kako ćemo da dočekamo leto, jel? Ako sad ne bude bilo padavine. Ja tu već, jeli, dugo vremena razmišljam o zajedničkim molitvama, jeli, znači o zajedničkom zahvaljivanju Svevišnjem i Tvorcu za obilne padavine. Evo, koliko ćemo uspeti, a koliko ne, ako mi se pridružite, jeli, braći i sestre, to ćemo vidjeti. To će život pokazati. Jer ja drugog spasa ne vidim. Svakim danom sve više se sipa sranja preko aviona u vazduh. Priroda je svakim danom sve više kontaminirana, sve veća i veća kontrola svega što je na nebu i na zemlji, jeli, se vrši, izvršava, sve više i više manipulacija se radi, uništava se priroda i sečnjom i drugim, jeli, stvarima, reže energetika postavljanjem autoputeva i tako dalje i tako dalje. Uglavnom jedna velika katastrofa. I ja drugo ne vidim nego zajedničke molitve, braću i sestre. A ako smo zaslužili da ne dobijemo padavine, ok, to ćemo prihvatiti. A šta vi mislite o tome, možete napisati. Izvoli, Dobrice, imaš reći. Da. Kažem iskreno, ovaj, se plašim. Ovaj, evo, znači, pazi, znaš ono kad rani smo čekali to leto, pa ono jedno čekali, ono kao, znači, sunčanje, pa ono i tako dalje, pored jakog snega koji su imali, sada je prosto strah. Ozbiljno. Znači, ja to govorim za sebe. Ovaj, jer ako bude ovako suvo i to,
Leto nas ubije. Znači, bit će još toplije, još vrućije. I? Manje vode. Ja to vidio katastrofu. I ovo što je isparilo ovde iz Srbije, ovde kod nas, to sam bio pričao i tako dalje, to nije popunjeno ništa od tih ovaj bazena. I, ne znam, jesi ti slao ovaj, gore Aranđelovac, gore mislim da si bio poslao, to nismo bili prikazali ovde. Oni matere nemaju vode. U gradskoj vodi. Nemaju vode. Ono sve isparilo. Ja ne znam odakle da punjuju šta rade. Mislim, stvarno mi nije jasno. Ovaj. I tako je on. Tako da, mislim da neozbiljno sve shvatamo ovo što je šta nam se dešava u okruženju i što će nam se dešavati. Uglavnom, znači, neozbiljno shvatamo. Ovaj, mislite da će to neko drugi za nas završiti posao, da će nešto desiti posebno. Neće ništa desiti posebno. Jer mi na kraju krajeva od tih prljavih određenih, znači prljavih tehnologija, ne znamo, znači, koje su u našim, ovaj, u našem okruženju ili ovde, pogotovo na Balkanu i tako dalje. Ali sa zapada to uglavnom to stiže kod nas i mi to znači ne možemo znati, a sve je lošije. Znači sve je prljavije, što ti kažeš, i sve je lošije. I onda šta možeš očekivati? Bože moj, mislim, svašta. I šta je? Ajde, reci. Kako ne može? Pa možemo raditi vipasanu, pa možemo ići u 5D, pa možemo arkturijance slušat, možemo se uzdignuti iznad ovoga, pa mi možemo ući u raj, Dobrice. Joj, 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 joj. Sa ovih gleda nećemo ući. To sigurno je. Mislim, evo, da, Božo je ovaj, napisao ovde. Pa zagađene su gore, mislim, ali vi ste još čistiji od nas, kako tek ovde kod nas, Božo, samo da znači, mislim, to je posebno pitanje, ali, Milice, metilen plavo, to je nekada bilo davno kao deca, pa smo se mazali s tim. Znači, ne rešava ti to neki problem. Znači, znamo, da, naravno da znamo. Ja mislim da smo to negdje bili pominjali za ovaj metilen. Plavi. Ne rešava stvari. Znači, tada smo kao deca dobijali to, ali... Ako smatraš, Milice, da može, probaj. Da vidimo dalje, ima još neko pitanje. Pitanjice. Ako ti imaš nešto reći za ovaj metilen, ti reci, ali... Ja nemam tu šta reći, Dobrice. Ja samo vidim ono, to si ti iznio tu informaciju i verodostojna je, da više od 15 godina svi imamo već promenjeni metabolizam. Ba. Znači svako telo, ovako ću reći, prilagođeno je svemu, pa zato ljudi masovno ne kokaju, ni od prskanja, niti od pesticida, recimo od rundopa i tako dalje. Znači prilagođavamo se novome. Zašto? Pa zato da bi sa što manje šoka, traume, a oni se pogotovo plaše masovnih nekakvih demonstracija i tako dalje, ušli u dob transhumanizma.
Jer ako ovako gledate sa svim što smo u ovih 15 godina, u biti od 1991. udisali, pa mi već imamo rezervni nervni sistem stvoren od nanorobota. Imamo morgelone u sebi. Mi smo već pripremljeni za ulazak u transhumanizam. Govorim sad o telesnoj razini, ne govorim o duhovnoj. Da. Tako da tu recimo kad čujem ove stare metode, stare stvari itd., to treba isprobati uživo u praksi, ali ja jako sumnjam da je to efektivno. Jer trebate znati da ovi takozvani vladari ovoga sveta, jeli, imaju svaku pojedinost, svaki najmanji detalj, sve imaju proračunato, sve imaju pod kontrolom i nemoguće je naći nekakvo, jeli, nekakvo rešenje za kojega oni ne znaju. Tako da trebamo biti mi toliko, kak bi rekao, razumni, da shvatimo u čemu smo. Jer recimo svako od nas je čitavo vreme pod kontrolom uma i kontroli uma nemoguće je izbeći čitavo vreme. Znači, mi možemo samo povremeno, kad spoznamo taj mehanizam kako radi, povremeno izaći i onda nemaju kontrole uma, ali su u panici. Onda idu, ne? Onda idu bezbednosne službe, pa ide promatranje, pa ide, jeli, pa nas se špionira na takav i drugčiji način, dok ne uključimo telefon. Kad uključimo telefon, preko telefona čitaju nam misli. Preko telefona oni vide kako nam rade organi i sistemi. Znači, to tačno vide kad se ti uzrujaš, na što si osjetljiv i tako dalje. Znači, nema da nema. Sve imaju pod kontrolom. Pa nismo sa Dobricom bez veze tvrdili da su tamni već pobedili. Oni jesu pobedili. I nemoguće si je izbeći bilo koju kontrolu. Nemoguće. Ali to ne znači da se nemamo pravo pobuniti i da se nemamo pravo pobrinuti za sebe. I to ne na nekakav glupi, agresivan način. Nego mirno, sa ljubavlju. A da bi to postigli, pa moramo ući u sebe, moramo spoznat sebe, moramo spoznat mehanizme. A o tome vam tumbam već 5 godina. Tu je rešenje. Jer svako može spasiti samo sebe i nikoga drugoga i ništa drugo. I onaj policajac recimo što te jebe tamo na ulici, na cesti i tako dalje. Pa i on je čovjek i on je ljudsko biće, makar je on pravno gledano stvar, osoba. Ali i on je duša, pa smo se dužni do njega ponašati kao da imamo sa samim sobom posla. Koliko vas to radi, braćo i sestre? Koliko vas? Koliko vas ima nepravilan, neadekvatan odnos do života, do sebe i do drugih? A tu ja neću, niti želim vama tu sad jeli duvat bilo što, to trebate sami raščistiti. Jer kakav si ti do njega, takav će on biti do tebe. A ako on nije dobar do tebe, pa ne moraš ti biti zao do njega. Znači, sve započinje kod sebe i kod odnosa sa svetom. I tu je rešenje i nigde drugde. Izvoli, Dobrice. Znači, načeli smo što šta večeras, ali dobro. To ćemo negdje u sljedećem da pojasnim ovako malo neke druge stvari, a i sa te duhovne strane vidim tamo neke zanima demonizam, pa onda znaćete, eto, neke stvari ćete znati i o tome. Saznati možda znate, ali ćete, eto, još nešto verovatno saznati i tako dalje. I da, rekli smo elementalima da ćemo nešto odraditi tako tu jednu
jedan live, tako da ćemo to negde možda i povezati. Tako, znači, ujedno i to. I tako još neke stvari koje o kojima nismo pričali. Što je li mi reći? Da im otkrijemo neke stvari ili ćemo delimično samo da otkrijemo. A nije se otkrijeno za otkrivanje. Dobro, da. Mogu ove dve stvari, mogu se. Mogu se. Verovatno ima ti bi neka svoja iskustva, pa eto, obradit ćemo i tu nešto. Pogotovo sad u zadnje vreme se to dešava i se baš dosta tako nekih određenih čudnih stvari. Ali koje se naravno i namjerno rade i koje se namjerno prikazuju, ali koje su namjerno i upućene iz raznoraznih, znači, okultnih centara, tako da jeste veliki napad na čovečanstvo, to jeste sigurno i živimo u tom vremenu, jel? Ali eto. Barbar, odmah da karim se, pa se čekam malo, to ću neki drugi put, jel? Ima tu dosta toga, ali ajde sad. Biće i toga, jel? Da. Ništa, ja bih završio i najavio o označivanju hrane, to se rekao, znači neurotoksično, znači aluminijuma, negde to mislim da smo radili, ali to treba to ponoviti. Nanotehnologiju u hrani, jer to je sada, znači to sada dešava, naravno. Tako da, eto, i označivanju hrane, tako da, eto, imamo, imate šta čuti. Što se tiče zaštite, Vesno toliko pričao da toj zaštiti i koja je tu firma jedina, znači koja ima te prave proizvode, to jeste Kalivica, da se razumemo, znači sve drugo je, mogu oni da pričaju šta hoće, svako bi da prodaje svoju robu, ali trebaš da budeš 30 godina na tržištu i da produžiš nešto ono što je čisto i po Božjem. Za čovečanstvo i za ljude, jel? Znači, kroz ovu Kalivicu, ja nisam samo rekao podatak, znači koje redacije, znači kroz Kalivicu je prošlo 5 miliona ljudi. Za 30 godina. 5 miliona ljudi je prošlo. Eto, tako da to imate jedan podatak. I ne mora se neka firmica, znači koja tamo se vrti, znači sa nekih par hiljada, da se, znači, može porediti, vala ne može se porediti. Znači, to sigurno ne može. Znači, tako. Svima bih zaželeo laku noć i eto, ovo sam najavio što u sledećem. Pa dobro, sve spada u mračenje, onako su mračna vremena, jel? Da se zoveš kako god. Tako da bih ja pozdravio sve i zaželeo svima laku noć. A evo ti odjavi kao što znaš. Dobrice, hvala ti puno na saradnji. Nadam se, braću i sestre, da ste i od ovog mračenja nešto imali, jeli? Ja vam svima želim laku noć, lepo se imajte, jeli? Hoćete li nešto uraditi dobroga za sebe ili ne, na vama je, to nema niko pravo da vam nameće, da vas tera, u bilo što prisiljava, u bilo što, jeli, ne? Svako je za sebe sam odgovoran. I ovako, slava Svevišnjem, slava Tvorcu, slava Rodu, slava velikoj slovenskoj domovini uformiranju. Velika Rasija od Portugala pa tamo do Japana. Evo to. Sretno, braću i sestre, sa puno, puno, puno ljubavi. Još jednom hvala što ste odslušali ovo i hvala onima što ćete snimku odgledati.